Daleko mi je to. Pa dole sad je vodu. Kiša počela. Da vidiš dole u vodi zeleni kristal možda. Okej. Okay. Mislim da ću past. Nemoj past, molim. Zeleni kristal je, znači, ispred ovog dropa. Ajde, doću ja do dropa prvog, ispod njega, pa ćeš me onda valjda vidjeti. Ajde. Više pada. Prestrm ovaj otok, ja se nema gleda. Neko je dolje, vidim da neko plivo. A ne, to je neka životinja, vjerojatno. Sad sam dole, ispod dropa. Ja bi skočila. Nemoj skakat, osim ako nećeš sigurno pasti u vodu koja je dovoljno duboka da ti ublaži udarac. A daj pogledaj. Evo, sad sam ispod. Ispod su zeleni kristali, plutam na krokodilu. E, ali sad odi još prema... Jel vidiš stijene ispred visoke? Pa vidim svugdje stijene visoke oko mene, ali ne mogu se popet na njih iz razloga što se ne mogu kontrolirati. Nema mosta. Ne možeš skočiti u vodu i ti treba doći što bliže ovom dijelu. Ajde, mogu probat. Jel, jesi rekao da su space... Gore kod tebe tamo neki drop isto bijeli, kod tebe gore. Ili nije? A nije baš, više na tamo na stijeni. Ajde, idem ja skočit. Ajde, ali daj mi reci samo svoje koordinate lijeve. Lijeve, pa meni ti cijelo vrijeme, ja ne mrdam, ja sam cijelo vrijeme na mjestu. Znači, čekaj. Okay. Znači to točno reći. Samo lijeve mi reci. I gledaj sredinu ovog trokuta. A više sam 88, 88. Znači blizu 90, ne, onda ti ja nisam ni blizu. Onda se nemoj još bacit, molim te. Jer ću se bacit u svoju smrt. Onda sam ja dobro bio prije. Ne pratio ovaj. Ne, ako sam već sad pol mape prešla da dođem po tebe, sad ću doći po tebe. Pa ćemo se vraćati skupa do baze, ćemo imati avanturu. A donje koordinate... Sad je ovaj drop nestao. Donje koordinate 15. Čekaj. Je ti nestao taj drop sad? Ne, nisam ga ni vidio jer smo gledali na drugu. A negdje se... 17. 17? Tako negdje, da. A kada je ta strelica velika, kužiš, ne znam, ono... Ogromna je. Uči se ja mrdat malo, daj... Evo, sad sam... Čekaj, sad sam se okrenula, sad mi je... Sad sam ja negdje na 88-17, jedino što blizu vidim je... A ne, nije ti, ne, nije, ja sam, malo sam krivo, više je 78, jer mi je, sad sam se okrenula. Ja na 88 sam došao. Znači 78. Okay. Da. A sad vidim da mi je malo... Znači sad je sunce, ovaj krokodil ima crvenu ljusku iza, trebala mi ga vidjeti. Čekaj. Ja sam na 80-16. Na 80-16? E, mogu ja prema tebi doći, čekaj. Ti si 80-16? Da, točno. A? Točno.
Hoćeš da ti slikam ekran? Daj pa, ajde, daj, tu si negdje, ajde, ajde, daj slikaj mi. Slikat ću ti na face, čekaj, zakaj me sad ovo, a. Skoro krivi prozor, jebote. Napalo me nešto, čekaj. Ne, morski psi su me napali. I to alfa, čekaj, moram bježat odavde. Moram bježat, sorry. Ne se peti. Ovo nije dobro. Znači, mogli su mi sad poginuti ovi krokodili. Znači ovako, neću riskirat to zbog krokodila. Evo, malo sam se pomaknuo. Ti vidi jel možeš nekak doći tu. Ovo drugo što ajde, ću slikat sad. Evo ga. Znači, doslovno skoro na 80-20. Neki mali otočić je dolje pokraj velike stijene. Onako palme su ajde, na čekaj, otoku. Čekaj, čekaj. Jesi mi poslao? Poslao sam ti, da, ali drugu sliku. Mislim... Jer tu je prva slika... Na face slika... mi poslao. Da, na face. Ne, Isuse Bože, krivo sam poslao. Jebem ti glupi Facebook. E pa da, kužiš, blizu smo, fu, čekaj, čekaj. Da, ali ti si gore da, na stijeni. Da, ja sam više 85. Ja sam gore na stijeni, sad ću ja, čekaj, čekaj, čekaj. Ajde, ja ću ovaj doć. Ovo ću te naći, ajde. Okay. Pa da, te stijene su sjebane, ali znači bilo gdje snije da se hitiš u more, preživit ćeš tu, vidim. Sam nemoj, ako padneš na ovaj otok, gotovo. Da, ja isto mislim. Bitno ti je sam da u vodu padneš. Ja bih htio vidjeti da ti negdje izviriš na toj jebenoj stijeni, ono, gore. Al te ne vidim. Kad nemam pticu, kužiš, da sam imao pticu bilo bi lakše, ali neću, ne želim sad. E, a ajde mi slika u šta gledaš, točno. U šta gledaš? Kad će ovako okrenu. Čekaj, moram malo odzumiti. Šta vidiš? Prvo ću ti slikat otok na kojem sam ja. Da. Kužiš, jer po ovoj mapi, ja dođem do tebe, ja bi trebala skoči dolje. Pa da, skoči dole u more. A ti si vjerojatno na... Ti si vjerojatno ja sam na gore, ovoj, da. Da, ti kužiš. Si na ovoj stijeni u kojoj ja gledam. Evo. Jer sad ću ja skočit. Snijet, znači, ne, pogledaj pa. Dole otok. Znači, poslao sam ti otok kao iz zraka i iz mog pogleda kak ja gledam gore na tu stijenu. Nisi mi poslao, samo na mapu. Opet sam fulo, jebem ti mater. Ali ne znam zašto, znači stisnem tu. Aha. Sve šta je to, ajme presmiješno je. Jesi ti si gore na ovom govnu, daj se, znači okreni da ti je strelica od miša okrenuta. Samo malo. Čekaj, čekaj, ajde ja ću sad skočit samo malo, samo da nađem da ne skočim dolje na plašu. Ne, nemoj skočit na krivu stranu, znači... Pa da, da, gledaj, ne, čekaj. Poslaću ti smjer. Smjer na kojem moraš gledat u mapi, u kojem moraš skočit s te litice. Pa da, evo, točno to mi je, čekaj, čekaj, ajde. Pogledaj na Facebooku, prema desno. Vidim, da, čekaj. Samo što, kužiš, vidim tu neku travu i izgleda mi kao da je plitko, čekaj. Čekaj, skočit ću ja s ove druge strane, polako ja malo doplivam. A nema alfa morskih pasa, ne buš ti baš doplivala. Ajoj, jebote. Kažem ti, ovak kak sam ti okrenuo miš. Gle, Isuse, sad me ovo sjebalo da te nazovem na face. Čekaj. A jebi ga, jer tu di si mi ti rekao ne mogu skočiti jer mi je dolje plaža, kužiš. Plaža mi je dolje. Ne mre ti bit plaža, tu di sam ti pokazao. Daj slikaj mi svoju mapu, da vidim sad, jel ti radiš kerefeke od mene. Evo neki brod dolje. Brodić, onaj kao... Raf. Splav, da ne, brod, pazi me. Splavi dolje. Daj mi slikaj svoju mapu, da vidim ja di si ti to točno. Na face.
Isto ovak kak se ja tebi zadnju sliku poslao. Pa nisi ni pogledala, jebote. Jesam, vidjela sam. Pa nije, piše mi da nije. Jesam, vidjela sam to. A dobro, hoću ja godinu dana čekat da ti skočiš dolje s toga. Čekaj, pa ne... Ajme, ne mogu, pišat ću se, čekaj. Evo. Ali sad sam se, računaj da sam se malo pomakla jer sam išla tražiti dubinu neku, da ne skočim na pjesak. Evo, čekaj. Vidiš. Ti si na 88.16. Kužiš. Na 78.16. Idem probat, čekaj. To si da, ali tu sam zato što sam... Ne pa, ali sam tu, se pomakla, tu može, bila sam na osnovu. Ali tu možeš skočiti, jel? E pa tu, čekaj. Tu dolje je ta splav, jedino ako skočim, ako se zaletim, ne znam da li to funkcionira. Funkcionira sa šif da se zaletiš. Evo pa pizdiću, čekaj. Na šta ću se bacit? Čekaj. Ja ti ne bi to preporučio. A kako ću drugačije, kužiš, ne mogu. Ajde, ja, znaš kaj, da ja nađem tu splav. Ali sve kako ću, ja ću sve jednom morat skočit. Da, ali onda ću znat di si, pa te neće nešto ubiti ovdje. Pa da, neće me niko, ja ću se sama ubiti. Evo sad sam negdje di si ti. A šta ti, ti plivaš kao, šta? Da, na krokodilu sam. Evo slika ću ti sad. Je vidim? Jesu gore, jel gore ravan plato je onako palme, hrpa palmi isti. Da, da, i daj da. Dođi do ruba litice, molim te, i pogledaj u more. Evo, znači ja točno gledam u splav. Okay. Ko splav? Ne znam koliko mogu do ruba. To nije splav, to je mrtva riba. To je splav. Ne, ne, ali ja vidim mrtvu ribu, ja sam zabrio. Da je... Evo, sad ću ti pokazat. Znaš kaj napravi? Stisni slovo K. Da? I scrollaj miš skroz prema van dok se ne odzumira potpuno gore u zrak. I onda iz zraka slikaj sve što vidiš dok ti stojiš, onak dok si ti ko mrav, ko točki. Predobro. Ne želim mi više scrollat. Pa imaš do jedne granice do koje možeš. Znači, ovo ti neće uopće pomoć, pazi. Pa samo mi moraš slikat ono što vidiš kad gledaš u more. Očekaj. Su ovo napravili jeba, tak da se ja popnem se. Nema šanse. Evo. Jesi? Okay. A jebem ti to što sam sad otvorila tvoje poruke. Čekaj.
Evo, jesam. Ja ću naći... ovaj... kaj? Da, idem ja naći nešto i skočit ću. Ček, tak ti gledaš, okej. Okay. Samo malo, tu je ovo sranje. I onda ono. Jel to vidiš? Ja mislim da ću ja skočit će. Mislim tu mogu skočit. E, vidim splav, vidim splav. Evo, idem prema splavi. Ako se nisam... A, vidim ja tebe! I neko te prati. To je moja život. Vidim te. Vidim te, da. Čekaj da vidim. A ti si gore, gledaš u mene. Ja sam gore. Da. Ja tebe ne vidim gore. Evo, čekaj, sad ću doći na rub skroz. Vidim te. Ali je krokodilo krenuo glavu prema tebi ili krivo gledam? A, ne vidim, sad čekaj. Nekako ste u slovo L stali. Evo, ovaj crveni skače. Mislim da gledaš krivo s njim. Krivu stranu. Ali imaš ti mogućnost skočiti u vodu i da plivat do splavi? Pa ja bi se htjela zaletit ovome strateću, točno u ovaj plićak lupit. Probaj, zaleti se sa shift i stisni space. Jer ako si ti već tu, znači ti si sad se nasukao skroz, ja sad gledam dolje... Ajde, sliči... govori ti da idem prema tebi. To dobro ideš, da. Dobro ideš. Tu negdje, gore. Čekaj, da, ja sam tu gore. Sad si se digao, vidim te. Evo te. Ajde skači. Vidim te. Čekaj. Sad sam zapeo za stablo. Gdje me vidiš? A? Ček, zapeo mi je za stablo. Skužila sam. Nevjerojatno. Srušio si stablo. I di si ti sad? Ja tebe vidim. Znači, gledaj lijevo. Evo, si ti sišao. Gore gledaj. Pa gore gledam. Gledaš gore. Da, ali te ne vidim. Znači... čekaj, možda ja mogu tu dolje nekako se spustit. Vidim te, vidio sam te sad. Čekaj. Vrati se na rub. Ej, vidi ova ptičurina pored tebe. I to jeben level. Evo, na rubu sam, ali... E, i sad... možda bi čak mogao to dolje. Ne, slušaj, sad s ruba... ako sam prati rubi, idi po svojoj lijevoj strani. Znači, prema tamo gdje ona ptica leti. Aha. Kao da, se ideš spustit prema meni, prema krokodilima ovim. Čekaj. A mogu ja izgradit? Da, sam moram... tebe možda, čekaj da vidim. Moram paziti jer mogu se strovali dolje, čekaj. Pazi na to. Čekaj. Mislim da ću ja uspjeti do tebe doći, čekaj. Čekaj. Mislim da mi neće ništa biti ako se malo tu spustim, ono, jebi ga, ako se malo odskližem. No, čekaj, ja sam sad počeo ljestve neke tu raditi, pa daj mi sekundu. Kako su ljestve? Baš ljestve. Evo, penjem se gore. Dobro, ovo je malo sjebano. Ja mislim da se ja mogu spustit, ali dobro. Di?
A? Di se možeš spustiti? Pa ni za ovu stijenu. Kužiš, mislim da bi se mogao malo onako odsklizat. Sad sam se sjebao, ja. Onda da probam. Ja sam skoro došao do tebe, sam nemoj skakat. Znači, pogledaj dole gdje su bili krokodili. Ako možeš se vratiti tamo. Ja sam morao sagraditi kuću. Da, vidim. Vidim da, šta je to, Isuse? A to je put, jebiga, moram se popet, a nemam grappling hook. A vidim te, tu si. Sad ću ja sagraditi. Nemoj mi out of placement range govorit. Što se to čuje? Ste ti? Moguće. Vjerojatno. Ne vidim te više. A evo te! A jebi ga, popeo sam se. Ajde, prihvati, drži E na mene, odmah zato da ne pogineš sad. Evo, čekaj. Jesam. Jesi? Jesam. Nisi, još si mi žuta. E sad jesi. E sad gle. Sada bi ti sišla dolje, ja ću tebi dati padobran, jer ako ćeš ići manevrirat po ovim ljesama, poginut ćeš. Misliš da ću poginut? Znam da ćeš poginut jer je sjebano, jer sam ja skoro crko. Evo ti... Daću ti dva padobrana, ajde. Svaki slučaj. E, i staviš ga na neki broj dole. Da, čekaj. Na jedinicu, nemam ništa. Dobro. I sad, znači sam... na jedinicu si ga stavila, jel? Zašto? Čekaj, što je ovo? Ko je ova torba? Ja sam bacio skinove jer mi živciraju u moju inventoriju, zauzivaju mi puno mjesta. Gdje tebi faca? Aha. A imam ovu vještiću. Evo, vidit ćeš mi facu, vidi me. Ne vidim, sad si dlakav. Pa da, moram se ošišat, moram škare. Čekaj, ajde opet, makni. Kaj tebe veseli. Uglavnom, ako ne želiš umret, skoči tu dolje prema krokodilima i stisni broj 1 da se padobran otvori u zraku. Ej, što je ovo govno? Di? Je, da. Evo, ja sam ostavio svoje. Pa taj broj na kojem ti je padobran, znači stisni. Aj, molim te sad, nemoj poginuti. Ali dobro, i da pogineš se možeš stvoriti u kući. Čekaj, moram se zaletiti, ili tako skočiti i... Ali zaleti se, gađaj na ove krokodile moje. Da, čekaj. Skočit i jedan. Ali skočit dolje da padaš s litice i onda u zraku stisnuti jedan, kak bi inače otvorila padobran. Ajde da vidimo to sad. Čekaj. Ovo će biti dobro. Čekaj. Da, ali ga nemoj potrošit tu na podu. A? Ne, pa neću. Čekaj. Onda vidim bisu. Hoćeš da ti ja pokažem kako se to radi? Pa da ne, sad ću, pusti me, čekaj. Bravo, i sad i ciljaj dole da sletiš na krokodile. Ili se zabi lijevo ovu stijenu, drži A. Nemoj preletit, drži A. Da neću.
Isuse, kud si otišla? Ja mi je njima pusmiješno, čekaj. Ne mogu se pustit? A? Pustit ću se. Sa Space-a možeš pustit, ali di si ti sad otišla? A jesam. A dobro si došla, jebote, super si sletila. Pa da. Moram se sad spustit dolje. Pa imaš još jedan, ja mislim da si ti dva dao. A što ne mogu tu kao po stepenicama ovdje? Možeš, ali znači teško ih je naciljat, mora ti pisat kao E, ono kao climb. Climb down. Da. Da. I sad samo stisni E, da ti se ona sama spusti, opet E. Tako? I sad opet dođe do drugih ljestvi i to odradi polako. Samo tu s ovih ljestvi bi mogla roknuti, jebote, tu su u provali. Čekaj, stavit ću ja foundation ispod, da ne bi bilo. Evo ga. Al po ovima se spusti, ovo, jer je u filmu. Znači, meni ovo izgleda fuko da je ono, ništa. A ne bi ti, a strgala bi si pol healtha sad jer si prvi level. Evo ga. Gdje si? Ajde. Mogu skočit gore. Možeš se i popet tu okolo, gdje sam ja prošao. I sad buš sjela na hobognjitnika. Fuck je, čekaj. Mi moramo ići nazad doma. Ajde, čekaj. A doma je... Kaj, 60. Ajme, cool! Joj, super! 6, 3... 18, tako ću staviti. Mado. Kaj će biti za Mado? Će biti... Belo, neću belo, hoću crno za Mado. Evo. Sad me moraš samo lijepo pratiti do doma. Okay. Već si mi pobjegao. Dole s otoka i lijevo u vodu, baš kako je napravljeno. Ono, di si nestao? Aha, tu si. I sa shifti on full brzo pliva. Vidim jel idem u dobrom smjeru. Evo ovak, tu. Vidiš me? Da, vidim te, vidim te. Ajde, ti si. Ovo moramo uzeti. Čekaj, čekaj. Sad si mi... Oh, fuck, u vodi sam, čekaj. Ha. Ajde, stani i sam ih grizi s lijevim klikom, moramo ih ubiti. Sa... Moraš mi pomoći. Čekaj, čekaj, čekaj. Lijevi mi grizi. Evo, jedan je mrtav skoro. Ovaj je malo jači. Samo nemoj strgat ovu njegovu branu, slučajno je ono. Aaaa, fuck! Kao ga, gotovo. Sad mu trebam ukrast ovo. Iz brane. Ma to! Silika i pasta. Odlično. To su dva resursa jako vrijedna. Vidim, idem dobro, idem dobro. Sad već znam, sad se sjećam, ja mislim. Evo ide neki glupi dab... A ne, fuck! Jel te dabar napao opet? Ne, nije. Pa idu na mene jebote, jer sam ja upravo. Da! Čekaj. Ako ti se ne vidi broj, onda ga fulavaš, ovaj zeleni broj, da ti grizeš. A kužiš, ja nemam ništa, mislim... Ti radiš veći dom. A jebote. Evo ga. Je ti dobio levela? Je, sigurno. Meni je dobio dosta. Okay. Ajmo ča. Ali jel ti Sarko dobio levela? Stisni slovo F. Okay. Jel ima koji level? Piše mi samo level 100, ne znam. A, nema ono plus kao da ko ti kad dobiš levele, nema još. Ne, nema. Jer ovaj je dobio sad 5-6 level. Dobro, nema veze, ajmo. Prema doma. Ne znam kod tebe ovo lijepo, ali meni je ovo predivno. Moram se na tipkovnicu ovu priviknut. Ono je sjebano.
Mislim da ću si malo drugačije posložiti tipke. Šta je to sad jebote? Mene isto, fuck! Čekaj, di si? Da, jebi se! Ha! Mene su skinuli, pazi ovaj skida. Opet me skinuo. Ubit će me. Fuck! Skoro sam umro. Dobro je. Ne, moramo se maknuti. Što ti? Da, to sam ja. Amo čo? Moramo se maknuti odavde jer sam ja skoro mrtav. Ajde. Čekaj, ja si moram nekak helpe dići. Nam niš za jest, osim Bobica. Ja isto nemam ništa, još manje. Helpi su mi na kraju. Ne vrem si to priušti da tu krpim. Još mi krokodil nema stamina. Evo ga. Znači, sam da vidim šta ja imam, uopće. Ja nemam ništa, čekaj. Ništa. Znam, jebim. Na veze, ajde. Na veze, ajde. Kuš, oni krokodili što me skinu, me su me sjebali. Da. Tu je zmaj. Fuck. Nemoj blizu. Si ga vidla? Da, ali... Fuck. Jel to neće? Ne želim. Daj, nemoj gledat. A je, možda ga se može claimat. O, bura. Di si bio? Ajme! A daj, ajde! A mali level. A pomoć ima. Kome diro, piću djeca, a šta je sad bilo, vi ste bili 91. kad je gledali. Majko njiho. Šta sad, šta puštamo krokodila ili šta? Pa ne puštamo, ali čekaj da vidim gdje što sam. Daj, ajde, još će nas neko napast. Može nositi krokodila, ali ima... Ne, fuck! Ništa, idemo pješko. Daj, ajde. Zašto ne mogu, aha. Samo nas prati, može. Čekaj. Ajde. Di si? Ej, od tebe to prati neka beštija. Pa, a ne, pa nije dobro. Krokodil. Okej. Sad imamo jedno malo morsko za pređu, ću ja morat preletit. Ali sam da vidim u kojem smjeru. A, tamo valjda tamo. Ideš? Ču ja u more? Da, idi sam za ovim krokodilom mojim. Dobro. Prati zmaja sam. Da, idem. Znam ovo mjesto, pa znam di sam. Ajde. Ti sad stojiš. Izveza. Ej, šta je ovo? Daj, šta je ovo? Kaj? Pa... Fuck! Šta se dogodilo? Mislim da me napao neko, čekaj. Evo, dobro. Jel tebe prati tvoj? Da, pa ja sam ga stavio na kolo. Aj stani tu sam, mislim ne moraš stati, ja ću se samo dići da vidim.
Mislim da me neko prati, fuck. Našao sam. Jel ti vidiš krokodila gdje ga piše? Da, vidim. Samo moje usporio, fuck. Ajde. Zašto mi uspori tako odjednom? Staminu mu potrošiš možda. Onu munjicu. Ajde. Ne! Isuse, mislio sam da će mi izbacit. Napada me neka beštija. Fuck, da blokira ovo mi. Dobro je. Znači... Zapela ti za mene. Blokira mi full. Vidim. Aj stisni escape, pročitaj ping kaj ti piše. Ono server ping. Dole. 37. Pa to je dobro, to je super, sve ispod 100 je 31. Dobro. 31. A izgleda, 38. Izgleda kao da ti je ping ogroman. Znači tako... Šta je taj ping? To ti je... koliko ti je udaljen server. Ako je veći ping, onda će ti tako štekat, ali ne znam... Evo sad mi normalno... A nije, malo te baca. Evo, meni... Vidim kak te baca malo. Ozbiljno. Krene pa stane. Da. Dobra, ajde. Inače, evo, opet mi je stalo. Ovaj zmaj je smeć. Opet mjesto. Žešće smeć. Ajde, daj, što se blokira? A, evo. Ful mi blokira, šta je ovo? Sad prođi kroz ova vrata. Samo malo ovaj se pomakne. I negdje sparkiraj ove krokodila nutra. Ovog svog. Da, bukira fu. Daj. Možeš. Tjesno mu je tu, full. A jebi ga, nisam imao vremena više sagradit, sam sam jebote, niko mi ne pomoći. Evo, tuč. Je, može tu? Može. Ja mogu još u kratko igrat. Dobro, ali daj, bar sam te ubacio u tribe i dofuro sam te do kuće tu, jel? Da. Pa daj, odi vidjet kuću. Ne moram ovog zmaja zavezat sad. A neću ga zavezat na pasivu. Što ulazi? Vrata. Jesi se popila gore sa stupenicama? A nije to kuća. Di ste... Odi gore tu. Pagam. A daj pozatvaraj vrata za sobom. Čekaj, pa nisam izašla. Gore. Aha, jesi... Nisam ti skužila. A, fuck! Daj, ajde! Daj. Blokira mi. Vidim, vraćate. Isuse. Kaj kažeš tu na kolibicu? Šta je ovo? Voda. Jesi žedna, popisi. Isuse Bože. Ovo mi je super kako ti sjediš. Zbog što to ono depresivno. Oooo! King Kong!
Joj, super su! Ali super su! Ali to ti je, nisam ja to, mislim, ja sam sam to poslago, znači to je gotovo sve bilo, ovo, ovo... Kužiš, ja sam sam poslago. Ali odi nutra u kad si ti to radio, jučer? Jučer sve sam to napravio. Di imaš robu? Imaš u ovom ormaru neku robu? Ne, u smitiju. Da, u smitiju imaš robu. Stol onaj. Zašto si ti na stolu? Šta je ovdje? Ovaj, ovaj stol. A? Baš radni stol, pogledaj i njega. Čekaj. Čuješ? A? Ja bi trebalo do kuhinje sam nešto pojest na 10-15 minuta. Pa ako nećeš onda biti tu, jebi ga, sad ću te pozdraviti, a ako hoćeš ja se vratim na 10 minuta. Dobro. Mislim, ja neću izlaziti iz ovog voice chata. Dobro. Ajde. Ajde.
gdje si? Si tu? Da. Kaj radiš? Pa ne kužim zašto mi ne može obuć ovu... Ne može mi kapu staviti na glavu. Vjerojatno skin pokušavaš staviti na glavu, a moraš prvo izraditi kapu i taj skin povuć na kapu. A daj, ajde. Onu kapu izradiš od 15 fibera, imaš svih materijala po svim ovim storage-ima, samo si nađi što ti treba. Šta, mogu sve to pouzimat? Šta, misliš te skinove? Ne, nego ove stvari iz storage-a. Pa, u storage-u šta god ti treba, uzimaj da si radiš materijale. Uopće meni, znači, ja sam skupio zato da imamo. Ja sam skupio onak po 5000 kamena, kuriš, samo da imamo. Nego ja si tam kuham tijesto pa dođem za 10 minuta. Ajde, javim se. Ajde. Ti slobodno čitaj kaj ti treba od materijala, tipa kad pročitaš ono u engramima za majicu šta ti treba za ovo, za ono, izgradi si kaj god hoćeš u buci se. Ajde. Da, neću ja dugo još bit, čuješ? Kaj? Moram i ja ovića. Okej.
Thank you.
se ja vratio kao Zdravko Mamić, samo ovaj stream nastavit, razumiješ me, Ema me otkremila. Nemoj sve ljubavi poslat, neće biti dobro. Zaboravio sam meso. Obognjitnik imamo pun kurac mesa. Onda ćemo morat pun kurac vuda stavit da se to peče, razumiješ, još jedno, ajde, 700. Ajmo obognjitnik. Obognjitnik, buraz. Joj, pa ja si moram napraviti neke. Bilo bi lepo imat krila. A ne 3 promila. Dobro. Kućine, bre. Ajde mi taj fabrikator učinu kad smo... Šta? Stava ovo je stvara. Stvara fabrike. A po meni uja. Stoga. Koliko ima u frižderu? 153, 3 godine bude dobro. Joj, pa ja našao pastu, jebate, pasti. Moram tu negdje dugnut krevetak, još ja. Joj, gore, šta se događa gore? Ima ih kaj dreka, ovih krepilčeka. Deset levela je dobro. Petu helpa, petu dena. Kako se zove? Kljukovnik. Kljukovnik, budem se. Ovo mi se tu ne sviđa. Tu mi jedan zidić napravil. Eto ga. A onda mora još jedan da... Rok mater jebi. Tebi zidiću. Tako nešto, malo je čudne, ali bolje nego ovdje. Tako da je rupica. Ovo vidite, da, lepše mi je da se prozirno vidi, ili bi im napravil. Ove ga, kaj ljepše štenge zbladio. Ti vrok mater 14 leti ili strgao Benić. Kakav save, buraz. Šest levela na hobognitnika, pa znam se.
Ne, pa to je ovaj. Šta sad ovo bilo? Koju mi je šuze potrgao? Nisam ni imao nogice, nek sam boz, pa nema vez. Di ste krokići kad vas trebam? Ha? Krokići... Krokodilići... Jebi si materi, piču. Kujiš kak da ja sad sparim bilo koje krokodila kad sam imam muške krokodile. Dok motor, da ne mreš projiti među stavu. Čekaj da si šniclu, opet nisam uzao. Sam resursa skupil ti drog motor, jabi. U kamenđića nema pune. Koj bom sad nema nigdje niku. Koj bom iz... čekaj, moram ja neke pogledati tu. Sve ustavim. Može leti 200 puna. Šta ima gleda? Neki resurs mora da bude. Kaj sam dobio? Prav kristal. A šta od ovih dobijam? Azulberry! Angler gel. Pa sad ja vidim mapu. Dado vidi zmaja palbu u nesvist. Okay.
zacijepala malo. Dado. U majku ti milu, okej. Okay. Ajmo. Dado mado, gledaj ti nove. Fino ga troši čovječ. Ua, lega kad letim, koji vulkan jebe. Leti tu malo se skuliraj. Tu ima nosoroga. Dado, ti si tu negdje? Thank you.
Dado, Dado. This looks nice. Iza njega kod crvenog drveća. Zima suho iz drveća. Ali to samo iz ove.
leve strane mi vulkan, desno, ravno crveni ob. Tado! Bo, pa si ti! Pa si zgodan. Pa jel me vidiš, a? Pa baš si zgodan. Konačno si me našel, a gdje si ti sparkiran? A malo mi je dalje baza, ali ćemo sad pokupit ću te zmajem pa ćemo letit. Dobro, nisam znal gdje si, nisi mi nigdje rekel gdje si, ne? A rekao sam ti saut, ali već se ti stvorio, pa jebi ga, ajde. A, nisam vidio, dobro, može, ajde, vozi me. Samo što stani mirno jer si mi ko mrav kad sam na zmaju. Ne vidim te opće. Dado. Di si? Di je nešto? Dado. Vjerojatno se portu, a ja sam glup ko krc.
ja sam ga ubio. Jebote, frame rate so kad letim na ovoj mati, šta je ovo? Pobjegao. Sad moramo pronaći opet Dadu, ubili smo ga slučajno. Ček, budi miran, oprosti, s krilima sam te ono otpuhnuo, jel da? Puh, pa si odletio no, dole. No, odletao sam daleko, ubil sam se. Jel te imam? Imam. Imaš me. Uuu, kak je to zgodno, sad na prvi put. Čeka, kaj je moj Leon već bil u tom svijetu? Pa nije. Nije, nego je pokušavao lučpa, ali on odradio ono što bi ti sad odrađivo. Bi čekao 15-20 minuta, pol sata dok se ova mapa instalira. No, veli što je vidjel mapu lepo tako. A, to je gledao, jer imaš na Steamu, isto ko što stisneš ovo Join Game, možeš stisnut Watch Game, kao da gledaš. I on to kuži, pa je stisnuo da me gleda kako igram. E, ovaj zmaj je tako smeće da ti ja to ne mogu opisati. Jel me čuješ? Dado. Thank you.
E, Dado, pa radi ti. Pa sad mi je proradilo. Ma u zraku ova mapa. Pa u zraku ova mapa zamrzava malo. Možda je zbog majeva ovih. Aha. Tu si, znači živiš. Ajde prihvati ovo. Ajde prihvati ovo da te ne ubiju. Ajde. Jel me čuješ? Da, da. Da, da. Koje da stisnem? Troje, tri ima ove opcije. ACC, EPT ako ima. Ili Merge ako ima. Izvini, nisam se namjerno. Dobro, jesmo. Dobro da si prihvatio, dobro je. Obuć malo u kuću. A pogledaj po armarija, po smitiju, ima negdje stvari za obuć. Hvala. Mogu ti flaku biti napraviti, ja mislim. Sad mi se revanžiraš. Da, moram malo. Ovo što te lupim, to te ja samo pomaknem, pomaknem da prođem. A ko ti ovo spava pijani dole? Džubre. Pa znaš li to je Ema, Ema. A Ema spava. Džubre. Po nju sam išao s krokodilima, nisam imao zmaja, pa smo ona i ja našli zmaja. Aha. I tu je lako pripitomiš ono. Pa ne, mislim da su pa ne, mislim da su da taj koji je uzeo jaje, da je uzeo jaje, pa ga je ostavio jer je slab level. Ja sam ga klejmao. Koliko ti već 72 imaš, dobro? Da, brzo ide tu. E, gotov ti je flak. I imaš tu metalni ovaj kramp i sjekiru i uzmi si i šta ti još treba. Samo što ti mogu napraviti. Evo i samo što se radi, stavit ću strele unutra da imaš. Vidiš, već sam našao dva artefekta u jednom danu. O, pa te, čekaj, to si tek jedan dan tu. Da. Aha. Još ovo si metalno odijelo slobodno uzmem. Pa to sam tebi sad. A je, a kaj ti ovo gore tu 20, kaj je to kristal? A da, neki, da, neki drugi, ima, da, neki novi drugi ima neki novi kristal. Aha. To moramo otkrit, čem imam sad sulfura, hrpu mi ovaj zmaj. Čeka, ima i običnog i ovog drugog. Da, da, od ovog drugog ne mreš koristiti kod ovog. Aha. Sad ću baruta napraviti kod reka, jer nemam opće puške i metke. Mi možeš napraviti krevet jedan, samo da se negdje ubijem, da se tu najde. Evo sekundu. Je li ima okolo ovih životinja opasnih? Ima krokodila. A je.
Dobro, hvala kad bih. Ali koristi, koristi koje krokodila ove, ako hoćeš dole. Dobro. Kupiš i krevet, stavim, možda? Postavi di god hoćeš. Ja sam ih postavio 4-5 po kući da se mogu sponat cijelo vrijeme. To mi je sve trulo meso da se kvari. Pa tu sam gore ove pario i napravio sam beba, jedno 5-6 beba. Evo. 6 beba, da? Si uzmi jednoga, pa si uzmi jednoga, jedan se zove Leon, jedan se zove Leon. Je? Evo ga, evo ga. A vidi. On ti doma nema baš jaki kompjuter, onda sad budemo novce skupljali malo da kupi nekakvu zver, onda se može tek igrat s nama. Znači ga izbacuje stalno van. Da pa dođe k meni tu gdje pa onda se igra. Jer ti imaš jači komp, a? Pa da, si baš kupio. Ma i laptope smo kupovali, onda to ti sve slabo. Sad sam baš kupio ovoga. Da, ja isto imam kućni, da, ja imam kućni, a Borka ima laptop, pa se malo bori. Da, da, tak i on ima. Ja sam mu kupio laptop, ali da, slab, dosta slab. Tam nemoj stiskat, tam nemoj stiskat, joj, molim te, jel ćete sve počet pratit. Slučajno sam ga. A mislim da nisi, joj. Mislim da je sve u redu. Samo znaš, ovaj zmaj je stvarno smeće. Slab je level i leti 100 metara i mora se odmara. To takvi su svi s početka većinom. A za fight uopće nije, ne možeš ništa ubiti, ne možeš ništa ubiti, ne možeš ništa ubiti, ne raptori to, da? Raptori to. Da. A kako onda s levelima dobiva onu snagu, kad bi kuću celu zezno? Pa ovo je neko iz levo jaje, neko malo, recimo 40 levela, ja sam ti znao iz leće jaje, levo 280, i onda taj zmaj ubija odmah, ubija odmah, sve može, sve može, ono titana ubija. A meni je došel, na brodu je imal toga, s brodom je došel i onda je sve šibal, sve mi je uništio. To je vatru rigao. To je vatru rigao. No, no, vatru. A jedan je bili sa elektrikom. E, taj ti je najjači. Taj ti je najjači sa elektrikom. Mi smo njih imali, na što smo radili s njima. To nisu istini. Da. A tu sam ja vidio da zmajevi lete gore nebom, ali ne znam je li se treba obarati ili im se isto mora krasti jaja. Krasti jaja. Gdje bomo sprobavali. Biće zanimljivo. Znaš kaj ti budem ja rekel, ja se moram ići odmarat za sutra za posel, pa se sutra vidimo. Ali može, složili, al može, složili smo, to je bitno. To je bitno da sam ja tu sad, no budem ja sutra, onda budem prije pribavil malo materijala i tak dalje, a dobro. Ajde, puno ti hvala Bog, pa se vidimo. Pa ništa, vidimo se. Pa ništa, vidimo.